Poštovani prijatelji, dragi sugrađani, članovi i simpatizeri najveće partije u Srbiji, Srpske napredne stranke, dobrodošli na završnu konvenciju naše stranke pred parlamentarne i lokalne izbore na koje izlazimo u nedelju 17. decembra. Današnje vreme nosi teško breme, a mi kao svedoci i učesnici u njemu moramo biti svesni da je na nama obaveza i odgovornost. Obaveza pred samim sobom, jer smo godine rada utkali u sve vidljivo i stvoreno oko nas, odgovornost prema svakom detetu u Srbiji, u Pirotu koje će se roditi i kome treba sigurna država i mesto za odrastanje i život. Svedoci smo svega što se dešavalo u prethodnoj deceniji. Autoput koji je obećavan, a nikada nije realizovan od prethodne vlasti i vlasti pre nje, je danas napravljen. U komforu putovanja uživaju i oni koji nas ne podržavaju, blate i koriste svaku priliku da nas vređaju. Mi smo veliki, dostojanstveni i nećemo im dozvoliti da uruše sistem. Zato u nedelju na izbore svi broj jedan na republičkoj i lokalnoj listi, listi koja je budućnost. Klasifikacija zemlje, takođe nikada do sada realizovana, jer je kompleksna, skupa i zahtevna, je korak do realizacije. I zbog nje, opet u nedelju, zaokružimo broj 1 i na parlamentarnoj i na lokalnoj listi. To je naše pravo. Rekonstrukcija železnice, konfornije, brže, bezbednije, jeftinije putovanje je još jedan u nizu projekata ove vlasti. Da li je to puka priča ili realizacija? I zbog ove priče, u nedelju 17. decembra zaokružit ćemo broj 1 i na parlamentarnoj i na lokalnoj listi. Uspešno realizujemo svoje zamisli, to je dokaz svega što nas okružuje, što je vidljivo za svakog ko je realan i želi da vidi grad koji je stvoren po meri svih. Moderan, ušuškan, pravo mesto za život. Izbori nisu igra, ne kockamo se sa njima, uzdignute glave, čistog srca i vizionarskog pogleda koračamo u nove pobede. I zato, zbog svih protivnika, formiranih Frankenstein udruženja, čiji jedini fokus i rad kritika i omalovažavanje na društvenim mrežama, za naš program i plan, a njihovo slepo udaranje u paušalne i neproverene neistine, idemo u nove pobede. Na izbore sa legitimnim pravom za pobedu liste broj 1. Srbija ne sme da stane, Pirot ne sme da stane. Živela Srbija!